pa i još ovaj, ne znam, mislim da se dopalo publici, bilo je reakcija, što mi je vrlo drago. Premijera je naravno nakon to nam je još uvek, mislim da se to da slegne još kao po običaju kad se malo igramo, tako da sam ja zadovoljan i poslom koji smo ovaj, obavili i tako. Mislim, radili smo dosta intenzivno, pravili smo taj zastoj koji smo čuli, da igramo, čuli da smo imali pauzu u dva meseca, pa smo se posle vraćali na isto, pa krenuli smo se dalje, tako da napadno smo radili. Kostimi su nam odlični, nije vrućina, uopšte, a da je sve moguće, da nema presude, bar ja to tako gledam, da ne treba imati presude, da ne treba robovati bilo kakvim stvarima, samo jednostavno pustiti maštu na volju.